Savjet kako da zauvijek budeš mlad je da radiš stvari koje voliš, koje te ispunjavaju i prema kojima osjećaš strast, da se okružiš ljudima koji ti prijaju i da se svako jutro umivaš suzama devica. Ovako samo, baciš me ovako preko face. Eto, to su, mislim, elementarne stvari ako želiš da ostaneš zauvijek mlad. Ja imam 41 godinu. Da budeš uspešan hejter, moraš da budeš temeljan u svom hejtu, redovan, moraš da budeš snažan u svom hejtu i moraš da imaš činjenice za svog hejtovanja i isto nije loše da nemaš ribu nikad i da su ti tukli u školi, maltretirali, to isto nije loše, to pomaže dosta i da nemaš love, uopšte, što manje love da imaš, to je isto jako dobro, mislim pomoći će ti da budeš što bolji hejter i da si neostvaren i neuspešan i nesrećan. To su ti pilari dobrog hejterstva, eto to. Mogu da, jel može od 0 do nabrojavanja da bude ocena, nabrojavanje totalno, idemo dalje.